Ispričat ću vam jednu zanimljivu priču u nedeljnom popodnevu, zato predlažem da ostanete uz male ekrane. Stefan Jelesić je rođen u Australiji, voli da dođe u Srbiju, odnosno to je činio svih prethodnih godina, a onda je rešio da možda ostane trajno ovde. Zbog čega? Zbog ljubavi. Stefane, dobrodošao u nedeljno popodne. Hvala, hvala to bezoči. Čekaj, ljubav te je povukla pre svega prema zemlji, odakle je tvoj otac, ali onda te povukla i ljubav prema ovoj lepoj devojci koju ćemo sada prikazati. Jeste, jeste, opravo si. Da, kad ja sam tek došao u Srbiji prve 9 godine, svidela sam život ovde, svidela sam narode, ljudi, skoro isto, ja sam tek naučio sam srpski isto, nije to moj prvi jezik, ali trudim se najviše da učim srpski, sad moj Jovana, ću pogledati svaki drugi dan, ali tako, mara stidim se večeras, ali danas, ali opušteno sve. Opušteno se. Uz Jovanu je mnogo lakše da se savlada jezik, da se upozna domaća kuhinja. Tako je, jeste. Domaćica prava. Prava domaćica. Prava domaćica. Imam još neka pitanja za tebe, da pozdravim ja i Jovanu Mišković. Dobrodošla u našu emisiju. Hvala, bolje vas našla. Jovana, kakvi su ovi stranci kada dođu ovde? Da li biraju najlepše devojke i da li su najlepše devojke rezervisane samo za naše zemljake preko grane? Znate kako da vam kažem, Stefan za mene nije stranac. On jeste odrastao na drugom kontinentu, u drugoj zemlji, ali način na koji on poznaje našu tradiciju i to što je on drži u svom srcu, to je zaista jako, jako blisko nama ovde. Tako da, daleko je to od stranca. Da li si mogla da veruješ da će ti se desiti ovakva ljubav? Iskreno ne. Ne. Valjda zato što i ne očekujete, desi se nešto što je stvarno na neki način malo specifično i posebno. Stefane, kakve su devojke, pre svega naše koje žive u Australiji, a kakve su strankinje? Najlepše devojke ovde zbog ne svojom, zbog izgled, zbog nesmišljenja u životu. Ali kako ima razlika od devojka tamo i ovde, je možda jeste lepota, lepši ovde, ali drugči ovde, što ja vidim, devojka ovde više stavi familija na prvo mesto. I to mene više vuka da dođemo ovde u Srbiji. Šta te privuklo kod Jovane? Pa Jovana, prvo, ona je dobra osoba, prvo je dobro razmislila u glavi, kao čovek, a drugi je lepota. Izgled. Na treće mesto? Treće mesto je naše tamo priče, naše tamo razgovori sve to. I to je osoba sa kojom si spreman da provedeš ostatak života? Tako je, jeste. Ja sad ono kao matičar. Jeste. Jovana, jel si ti spremna da provedeš ostatak života sa Stefanom? Da li je to osoba koja ti apsolutno odgovara onako po svim nekim principima? Da, da, to je, da kažem, jako neverovatno što nikada nisam verovala kada vam ljudi kažu da prosto ta osoba kad vam se pojavi, vi to jednostavno znate da je to to. A ja sam to jako brzo shvatila, bez obzira što smo mi odrasli u potpuno dve različite zemlje, u potpuno dva uređena sistema, mi dosta slično razmišljamo i gledamo na život, da kažem, istim očima. Tako da, to je to. Gde ste se upoznali? Gde ste se videli? Kad je proradila taj moment, ta hemija? Pa, pošto smo mi oboje dosta vezani za sport, da, upoznali smo se na bazenu, kasnije ćemo pričati zašto je jako bitan sport i odatle je jednostavno sve krenulo. Prvo je krenulo kao jedno prijateljstvo, a onda je preraslo ljubav. O, pa lepo. Šta ćeš ti uopšte na bazenu? Pa, bio topro dan, bio baš topro dan i To je nekako sudbina, kako kažem. Tako je, tako od Boga, da, da. Mene utiče od sporta i obožavam da plivam, a isto gde ja živim i gde je Bogatića, gde je naše, kako se zove to mesto? En tam svaki drugi dan preko leto i taj dan mi smo slučajni. Čekaj, si dolazio ranije na te bazene? Jest, jest. I nijedna devojka ti nije zapala za oko? Ne, ne. I sad kažem, kad ja sam došao taj dan, ulazim unutra, i gledam levo, desno, nema niko, prazan. I sedim i vidim ja jedan ležak i sedim tu sam i čitam knjigu, Nikola Tesla u stvari, i vidim jedan lepota, Jovana, i tako mi smo počeli da pričamo, počeli smo i da razgovaramo i tako dalje. I tako to sve počeo. I koliko je trajala ta ljubav, to zabavljanje, dok niste rešili da gradite onako zajedničku sreću? Pa isto da kažem, to je bio sve na kratko. Sve na brzinu, a ti kažem ti nešto iskreno, ti ne trebaš ti brojiti koliko godine, koliko meseci, koliko nedelje, ako to je to, to je to. Kraj priče, tačka. Tačka.
Boga mi, lepo si njega naučila srpski jezik. Pa mislim da kad je u pitanju ljubav, to je jednostavno jedno vuče drugo. Lepo je učio on mene engleski, a ja njega srpski, tako da mi u suštini na oba jezika odlično se sporazumevamo. A zašto je bitan sport? Pomenula si malo čas. Da. Pa što se tiče generalno Stefana i neke njegove, da kažem, prethodne karijere, on je neko ko je ceo svoj život posvetio fudbalu i na neki način kada se vratio ovde u Srbiju, što se kaže, on jeste fudbaler, ali koji je sad u penziji. Jednostavno, vi kad se bavite ceo život sportom i prosto želite da nastavite nešto što može da vam na neki način, da vas održi u toj istoj sferi, tako da on je odlučio da ostane ovde u Srbiji i da pokrene jedan posao koji je isključivo, da kažem, opet vezan za sport i da spoji tu ljubav prema tome, a na neki način i biznis potencijalni. Znači, ti si rešila da provedeš ostatak života pored jednog penzionera. U sportskom smislu. Mladog, da. Da li si naučio da psuješ? Znaš kako, nijedan brak ne može da prođe bez psovke, koliko je medeno, mora da postoji ona druga strana, pa kada se neko iznese. Kao vraćam film, kad sam bio klinac, kad sam počeo igrati u bavljom futbolu, ja sam igrao za naš srpski klub u Australiju i to je prvi rečenica. Zašao iz trenera i sve to, svaki drugi reč. To bi je moj prvi, kao kažem, korak i da učim srpski jeziku. Sa psovkom? Jeste. A to je bila koja? To je sad ovde u selo, zbog toga mačne, to svaki drugi reč. Sastavni deo života. Tako, ko dobro dan. A koja je to psovka? Ajde da čujemo, pa ćemo te cenzurisati. Pa ne, baš da ćemo čujem. Slobodno, iskoristit ćemo reč bip. Da, i tako dalje. Ne želim da pričam njegu. Ali si umeđu vremenu naučio još neku psovku. Jesam. Zbog ovaj, ja sam malo isto, ja sam došao ovde malo pre, ja sam igrao isto malo futbolu. A isto ja sam učio jako, jako brzo šta nešto znači i kako sve to i tako. Planirate svadbu? Naravno. Svadba je sledeće godine, na leto, kada možemo da okupimo i svu njegovu familiju iz Australije, kada je vreme odmora. Po mačanskim običajima? Pa, na neki način, po srpskim običajima. To je jedna kombinacija tradicije i, da kažem, ovog nekog modernog vremena. Ne znam da li znaš za onu priču iz našeg naroda, kada se dvoje venčavaju, pa kada su kod matičara ili u crkvi, ko koga očepi, on će biti gazda u kući, tako da vodi računa. Sjeti se ovih mojih reči. Hvala za savjet. Ja vam želim uspeh u životu, da podarite vašim porodicama puno dečice, da budu lepa ovako kao vi, uspešna, da budu sportisti u budućnosti. I radujemo se što jedna Srpkinja privolela jednog stranca da ostane ovde i da gradite zajedničku sreću. Hvala vam još jednom. I nauči još neku psovku. Treba će ti to tokom braka. Hvala vam puno, hvala vam što ste nas pozvali. Hvala što ste bili gosti nedeljom popodne, a dragi prijatelji, verujem da ste uživali u ovoj zanimljivoj priči koju smo želeli ove nedelje da podelimo sa vama.